svakidnevniče. Американци су успели да лансирају ракету и да се она врати у лежиште. А ми смо лансирали друга шапа да прича у школи, па сад не можемо да га вратимо у лежиште. Био ми је у посети другар из Турске Ердоган, али ја када изговарам његово име, кажем Ердоан, јер волим да прогутам г. Донео ми је неке мајчице и патике, па ћу на пијаци да то продам. Имам тамо своју тезгу, или како је ја зовем, тезу, јер баш волим да прогутам г. Био сам у Дубровнику, јер баш волим да прогутам г. Све у свему, stalno neki problemi. Da.